Potrudili smo se da za prvi Novosadski festival zanatskog piva pripremimo program koji nam dozvoljavaju prostorni kapaciteti ovde i očekujemo da imamo selekciju, stvarno reprezentativnu selekciju regionalnih kraft pivara. Znači imamo predstavnike Slovenije, Hrvatske, Bosne, Makedonije, Srbije naravno, domaćih naših proizvođača ovde i uz jedan program koji nije samo konzumiranje i predstavljanje tih pivara, on ima svaku i svoju edukativnu komponentu. Tako da smo u tu svrhu doveli nekoliko veoma onako zanimljivih predavača. Biće pored predavača biće muzički program, biće izložba starih pivskih etiketa iz regiona. To će takođe biti onako izuzetno interesantno. Od predavača možemo naučiti kako se pravi pivo u kućnim uslovima, kako kad napravimo jednom to pivo, kako ako želimo da osnujemo pivaru malu kraft, kako to uraditi, s kojim problemima ćemo se susretati. I na kraju krajeva tu je i jedan novinar Riba Fiši iz Beograda koji će nam ispričati neke anegdote iz svojih putešestvija po celom svetu, takozvani pivski turizam.